Zasigurno znam da će Srbija vrlo racionalno i vrlo mudro rešiti taj problem, a mi ćemo to posmatrati, predlagati ono što je najbolje, a to je da život naših građana na Kosovu bude dostojanstven, da naše svetinje na Kosovu budu sačuvane i da stvorimo preduslove da se sve dešava u jednoj atmosferi poštovanja, jer bez poverenja i uzajamnog poštovanja, verujte, nigde nije lako živeti, rekao je nosilac liste za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić. Odgovarajući na pitanje novinara da li će, ako dođe na vlast, opozicija povući priznanje Kosova, Krivokapić je rekao da je to nešto što je narod jasno rekao, ali vlast uvek ne sluša narod. On je dodao i da u ovom trenutku ne može tačno da kaže i odgovori na to pitanje, ali da će se zalagati da život naših građana na Kosovu bude dostojanstven, ali i da se sačuvaju svetinje na Kosovu.